Evo dakle, gospođo Šnele, ovih dana prilikom boravka ministarke za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ane Brnabić u Beloj Palanci, razgovaralo se ponajviše o onome što, i mogu bi tako da kažem, najviše interesuje predstavnike lokalnih samouprava, to je nacrt zakona o finansiranju lokalnih samouprava, došlo je do izmena, sada je kao nešto povoljnije, pa evo da čujemo. Kako je bilo? Prvi nacrt zakona je bio katastrofalan za lokalne samouprave. Nama konkretno, znači gradu Pirotu, trebalo je da bude umanjenje budžeta za oko 300 miliona dinara. Sada više to nije nacrt, to je predlog zakona, izmene zakona o finansiranju lokalnih samouprava. Menja se samo u delu poreza na zarade. Opštinama se smanjuje porezi za 6%, znači ono što smo dobijali 80% u lokalnim samoupravama, 20% budžetu Republike, sada je promenjeno, opštinama je smanjeno za 6%, znači 74% prema 26%, gradovima je umanjenje 3% iz razloga što u budžetima gradova je najveći deo su prihodi od poreza na zarade, jer tu je i najveći broj zaposlenih, pa bi, ako bi bio isti procenat, to mnogo više i veći udar bio na naše budžete. I grad u Beogradu je smanjenje za 4%, jer grad Beograd je po trenutno važećim odredbama zakona o finansiranju najviše pogođen, njima je 70% prema 30%. I kada kažemo sada 3%, to verovatno ne bi nešto drastično moglo da poremeti naše planove, odnosno planove lokalne samouprave u delu investicija, planiranja, ulaganja itd. Pa iskreno da budem, izabrano i sve lokalne samouprave su prihvatili manje zlo od dva ponuđena. Nama je to po planu poreza na zarade za ovu godinu oko 28 miliona i 300 hiljada bit će znači manje naredne godine, s tim što sa svakim povećanjem zarada na teritoriji našeg grada, znači taj procenat biće veći, ne procenat nego iznos biće veći, samim tim ako dođe i do novog zapošljavanja, otvaranja novih firme, znači ne možemo konkretno da kažemo da će to toliko da bude, ali prema toj skali koju su oni dali i prema obračunu Ministarstva za državnu upravu, to je negde oko 30 miliona za naš grad. Ono što je takođe najavila ministarka da će više kontaktirati lokalne samouprave za vreme svog mandata, da li smatrate da je to dobra stvar da se tako kroz neposredne razgovore govori o problemima? Pa ja sam bila, tema ista je bila i u Beogradu 17. augusta i ovog puta vidim da je nova ministarka, bar za sada, na strani lokalnih samouprava, da sluša naše probleme i uvijek idu zahtjevi i molbe da stanu i da brane naše interese iz Ministarstva za državnu upravu. Ona to obećava, vidjet ćemo, mnogo je kratak rok. Ima još jedan problem, nije nama samo to umanjenje, nama već dve godine iz budžeta ono što je smanjena zarada zaposlenima, uzimaju znači iz našeg budžeta i mi ta sredstva, tih 10%, uplaćujemo u republički budžet, što ja ne vidim uopšte niti svrhu, niti logiku. Ok, nama su skinute zarade za 10%, ta sredstva trebalo je da ostanu u lokalu, jer naše potrebe su velike. Za grad Pirot je čisto budžetska sredstva, znači 45 miliona za ovu godinu, i kad uzmemo ono što su uzeli našim javnim preduzećima koja nisu budžetski korisnici, to je negde oko 70 miliona. Pa je išao i zahtev da Ministarstvo državne uprave pokuša da, pošto je sad vreme budžetiranja i priprema novog uputstva za budžet za 2017. i naredne dve budžetske godine, fiskalna strategija, priprema se i zakon o budžetu Republike Srbije, znači da ako može da ta sredstva nama ostanu na lokalu, nisu to malo, 70 i ovih 30, 100 miliona, to su 100 miliona samo za grad Pirot,
šta bismo mi mogli sve da uradimo tim sredstvima. Obnova, koliko tome, škola, ulice i tako dalje. O tome nećemo ni da razgovaramo, da. Pa iskreno da budem i ovih 30 miliona nisu malo. Niti za grad Pirot, niti za ostale lokalne samouprave, svaki udar na budžet je udar. Možemo sad samo da nagađamo šta bismo mogli tim sredstvima da uradimo. Dobro, vidjet ćemo kako će biti nadalje, da li će ministarka uspeti da svojim uticajem na neki način promeni ovo stanje. Vidi se da ima volje i želje, a sad koliko će uspeti u tome, krajnju reći da je Ministarstvo financije i Vlada Republike Srbije.